Srbija ima 3,5 miliona hektara obradivog zemljišta koje se sve češće koristi za izgradnju industrijskih zona i stambenih kompleksa. Stručnjaci se tome protive uz podsjećanje da je hrana sve skuplja i da plodno zemljište treba imati isključivo poljoprivrednu namenu. Zakoni ne mogu baš sve da urede, pa je tim pre od značaja da lokalne samouprave i građani zahtevaju da se za svaku značajniju investiciju napravi precizna analiza o tome šta lokalna zajednica dobija, a šta eventualno gubi. Srbija je kompaniji Fiat Chrysler dodelila 48 miliona evra subvencija uz obavezu da investitor do kraja 2024. godine uloži još najmanje 162 miliona evra. Projekat se tiče proizvodnje električnih automobila u fabrici u Kragujevcu, ali kompanija nema obavezu zapošljavanja dodatnih radnika, vidi se iz ugovora o dodeli državne pomoći. Državna pomoć će biti isplaćena u dve tranše, 15,5 miliona evra u 2023. i 32,54 miliona evra 2024. godine. Udruženje zaštitnika preduzetnika i privrednika Srbije ocenjuje da je od 1. maja, otkad za privrednike važi zakonska obaveza da uvedu nove fiskalne kase, stanje na terenu haotično jer mnogi dobavljači ne mogu još da isporuče fiskalne uređaje i privrednici kojima kasni isporuka kucaju na starim kasama. Nije bilo dovoljno vremena da sistem priključe na e-kase u predviđenom roku. Zato je potrebno produžiti rokove i rešiti tehničke probleme, poručuju iz Udruženja zaštitnik privrednika i preduzetnika Srbije. Srednji kurs dinara prema evru iznosi 117,66 dinara za evro, objavila je Narodna banka Srbije. Američko tržište rada u martu je zabeležilo rekordnih 4,5 miliona zaposlenih koji su napustili posao, pokazali su novi podaci Nacionalnog zavoda za statistiku rada. Najznačajnije se povećao broj otkaza u sektoru profesionalnih i poslovnih usluga i građevinarstvu. Ukupna stopa otkaza porasla je na 3%, što je nivo koji nije viđen od decembra prošle godine. Glavni razlog za odustajanje jeste pronalaženje poslova na daljinu, kažu ekonomisti. U isto vreme porastao je broj dostupnih poslova, popevši se na 11,5 miliona, što je najviši nivo od decembra 2000. godine, pokazala je anketa o otvaranju radnih mesta i fluktuaciji radne snage.